pobegla kod šta od problema, ajde sad nam malo to obrazloži. Da, pobegla, eto, tu noć previše sam bila i nervozna i pod pritiskom i zaista nekako trebala mi je podrška, eto, tada kada su oni stigli s njihove strane, ne onakav pristup meni, nisam ja tu da biram. Ma kakav pristup, drugo, da treba tvoja podrška njima, ženska glavo. Miče, ja sam izašla iz realite nakon toliko meseci, trebali su drugačije da se postavljaju. Ma šta trebali ti roke, Vuče, kako treba da si dobila? Da me zagrli, da mi ne pričaju šta je radio ša sa bivšima, šta si njegove bivši izjavljivali. Da kažeš, majko, volim te. Si gledao ti moj izlazak? Si gledao kako sam ja? Pa ti meni neka, Miče, šta mi rade roditelji? Ti meni to rekao. Ti mene gledao kad sam izašla, Miče. Neki to mi je stiglo u inboxu da si ti srčanije zagrlila voditelju u tom momentu nego svoju porodicu. To nije tačno. Nego porodica mi nije dozvolila da ih zagrlim. To jest, kome baba mi nije dozvolila i mama, ja mislim. Ja sam prišla, oni su se pomerili od mene. Okej, to ti je majka. Pa dobro. Da te spuca lopata u glavu da ćutiš. Da ti ne znam to... Da li ti imaš težinu odgovornosti šta je majka? Ti što ste izgubila odgovornost za majku? Za nije trebalo drugačije malo se... Ma ona te rodila! Dobro i? Šta? I? Ma ja da sam oni bila, ja ti jebao majku! Pa dobro, bolje da mi jebala majku nego se sklanjim ne da je zagrli. Ne, nek te boli malo kao što je nju bolo 6 meseci. A, ti ne mreš minuto jer te boli, a nju boli 6 meseci se. Jao, pa Mićo. Jao, jel. Onda ti Mićo, ne, ja sam evako, onda, evako, povedla, onda ja dolazim do zavička. Da ovo nije, da oni imaju tekako dublji problem duže vremena u odnosu nje ona i majke njena porodica, da je ovo samo čaša koja se prelila. Znači, nije ovo slučajno bilo. Ako ona može zbog ovoga da se naljuti na svoju majku, što se odmakla zato što je nju kivna, i da se pravda da su oni pre nje bili nefer, ona ili nije normalna, ili ovdje postoji dubok razlog neslaganja i njen izbor je možda što ona se radila, odnosno ne nije. Mijena. O, ja to tako mislim sada. Pa ne znam šta Miće misli, ne znam šta su, mi smo imali sad neke, kakve, ne znam, ja probleme. Nešta nije u redu ovde, Miona. Znači, ako se ti smrtno nuta na svoju majku... Nisam smrtno, ko kaže sam da smrtno? Pa šta ste rekao, što se pomakla? Rekla sam da nije trebalo tako, Miće, da su mi normalno da smo pričali u 4 zida, u 4 oka, kako god, ne onako javno pred svima, da su se ugrizli za jezik. Tad sve bi bilo sjajno, otišlo bi kući. Ja sam pobegla od problemu u tom momentu da se ne bih svađala, i sutradan otišlo kući. A ne dok... I šta ti je to pomoglo? Pomoglo mi da ne bude od, znači, put od Beograda do Kragujevca da slušam, da se raspravljam, oni su bili u onom stanju. Nisu me slušali. Nisu mi dozvoljavali da kažem ništa. Terali su svoju priču. Kako je šta funkcionisao s ovom onom, kako se javila mama od neke njegove bivše, s kojom uopšte nije bio u vezi, mojim roditeljima, kako je pričala šta sve i svašta. Znači, počeli su da mi pokazuju screenshotove, klipove, nisu se meni obratili, gde si, ćerko, kako si, jesi dobro, šta, kako, nego, vidi, vidi, vidi ovo, vidi ovo. Na što to li možda reći? Što njima nije bilo dobro, ma daj, majke ti. Slušavu, slušaj, nije rešenice, na što vo liči, bre, govori na svoje roditelje. Šta sada pita, šta su te rekli za Novu godinu? Šta? Šta ste rekli za Novu godinu? Da se sklonimo. Jesi počela? Ne. Pa šta onda očekuješ? Pokušala sam. Pa ne, šta onda, ne. Pokušala 2-3 dana, sam se odvojila. Nisi meni rekla, Miće, ne. Rekla si da ne bi Nena da provjedila, neću pregnuti vezu, neću izaći iz kreveta. Nisam raskinula, sam ga poređivala, odvojila si i jesam. Ne, spavala. Da, jesam. Spavala si sa njim u krevetu, meni si rekla, neću izaći iz kreveta da ga ne provjedila, ne pravi haos, bit ću tu sa njim i vrat se sa njim u vezu za 3 dana i bit će sve okej. To si rekla meni. A mogla sam da prevagram tad u glavi da raskinu s njim? Znači, ti svako rekla sad rečenicu, kao da li je to u redu, oni prema meni. Znači, ti govoriš u realitiju, slušaj, znači, ti si totalno izludila. Govoriš o ti danima, da si nesrećna. I majka te gleda, gdje kažeš na televiziju koji gleda dnevno 5 minuta ljudi da kažeš da si nesrećna. Bila sam nesrećna, da si imala spađu. I normalno da ti majka kaže, evo ti ovo. Onda ti kažeš, oni pre mene ovako. Ne, trebalo je meni da se po njemi pokazuju screenshotove i priče nekih tamo žena od Nenadovih bivših. Što mu nisu ni bile devojke, neke obolele što se predstavljaju kao mame bivših devojaka. Moraš imati veličinu u tom momentu i razumiješ. Pa kad prođe to sve, ona bi te zagrela za 5 sekundi sve. Kako neke sad ne kapiraš, Mijona? Pa ja sam bila prena... Ja sam 10 meseci bila u Meni je moj opet sve kao 100 puta da ne bacim kroz prozor. Nije me nikad bacio kroz prozor. Tu si i dalje. Miće, ja sam pričala nakon tog momenta na Bini sa njima. Znači, ja kažem, majke, djetu...
I ti ne nutra se na majku zato što ti je majka postupila kao što bi postupio svaki roditelj, jer ti si govorila na televiziji da si duboko nesrećno vezan. Nazivala dečka konjem, zubadilj, najstrašnije, i samo ti majka pokazala šta? Ono što ste radili. I ti kao... A šta? Nego što su izjavljivale neke bivše, neki tamo kurte mure. A dobro, ljudi su sukušili. Mogu reći, mama, okej, pričat ćemo o tome, ja ti kažem, znači... Mićo, rekla sam, pa smo opet pričali. Kad smo otišli tamo da se proglašava pobedi, opet smo pričali. Ma ljuta na tebe kako ne kapiraš. Pa mi opet pokazivala nešto. Ma ljuta na tebe kako ne kapiraš. Šta mi pokazuješ, bre? Pričaj samo, pusti me tih tvojih screenshotova, bre. Ne, tvoji, to ti je majka. Slušaj, rečenice, pusti me od tvojih screenshotova. Pa nije ona tvoja. To ti je majka, ženska glava. Treba kao majka da priča sa mnom da mi pokazuje screenshotove tamo neke što su stizale poruke. Molim? Molim? A to ponaša prema majici. Ti kao da majici, ti sponaš prema majici kao prema partneri, imate zajedničku firmu, kao prodate pamuk ili... Ne, nisam očekivala to tako i kraj priče. Kako se ponašaš, izmijem? Tako sam odreagovala, ne mogu da vratim vreme, nije lepo. A ja se kaješ? Kajem se. I kako bi sad odreagovala? Drugačije. Pa bravo, to ti pričam na cijelo vrijeme. Ali kažem, to je tako bilo tako. Ja sa tebi pričam kako sam se ja osjećala tako. A sad si rekao neku rečenicu. A sad si rekao neku rečenicu kao... Vidi kako su oni ponavljali. Kako to objasnim? Ti pričaš o njima i sa njima kao da su oni tvoji partneri. Majka! Pa meni majka, dok je bila živa, kao nešto kaže... Ja kažem u sebi, okej, počne se smijet. Ona, šta da kažem ja majicu moju? Kapiraš? Ja kad sam se ženio, pitao sam je, jesi srećena? Kaže ona, jesam. Ja sam bio najsrećniji čovjek na svijetu. Ne bi mogao da budem sa nekim da moja majka plaće i da pati. Ne bi dao zlata, ne bi da mi daje cijeli svijet. Ne bi, sam bi bio. Ne bi bio ni sa kim. Ako tebe čini srećom to, onda ti nemaš osjećanja sa evo. Nemaš osjećanja. Nemaš. Znači, treba da pitamo mamu i tatu, ne da pitaš, ne da pitaš, ovako možda, ovako ne, traži drugo, šta? Nego ne trebaš da govoriš da si duboko nesrećna, onda da si srećna. Bila sam u reakciju nesrećna. Ne, onda treba da trpiš. Da, bila sam nesrećna. Ne, onda si trebalo ne da se ponašaš kao da si srećna. E, pa nisam volio. Jebi ga, nego si prikazala se. Tebe tvoja majka najbolje zna. Dobri. Ti si su realitiju pokazala pa onako kako ti je bilo. Jako loše. I majka koja je majka sto ovo živi, ona je, ti si njena, pravo je, i samo je reagovala, i ti sad kažeš, oni se prema mene ponašaju. Ja ti mi ću pričam kako sam se osjećala u tom momentu. Trebalo mi je podrške, trebalo mi je drugih stvari, a ne screenshotova glupih i glupih priča. Od koga podrške? Za ne znam ti... Od Nenada, od mame, od tate, od svakoga. Kako hoću podršku od Nenada? Ti njima daj podršku. A od nene, da kako hoću podršku, izvini? Ti? Kad sam rekla hoću? Šta kaži? Pa jesi rekla, ako se bude ovako ponašao sa mnom, Vanić će biti sa mnom bez. Pa ne ponaša se tako. Kako se sad ponaša? Normalno. Kako se to zove? Kako se to zove? Šta kako se zove? Kako se to zove? Šta kako se to zove? Kako zove sad naš odnos? Ne razumijem ti pitanje. Jer ti podršku daje? Jer te hrabi? Daj mi podršku, a i tamo mi je davao, iako sam ja pričala da ne, često. Pa što ste pričali? Svađa se sa mnom. Svađa jeste... A mi ona stanje, što to pričala? Nije me poštovo, ali mi je pružao podršku za što on jeste. Stanje, ja te pitam. Da ti sad daj podršku. Idemo na reklame, dragi gledalci. Kako mi sad ne pričala?